Kad bi za mogao da kuhanje. biraš, koga bi birao, Savu ili Vasu? Ma sve jedno mi je. Sve jedno mi je. Pa jednog i drugog. Ko je u tom momentu dostupan. Nemam problema. Ko je u tom momentu dostupan. Ne, ni sve jedno mi je. Lakši mi protivnik puno Vasova, mislim. Puno lakši protivnik. Da. Nek Savu. Interesuje me sukob sa Ilićem. Šta se desilo u Puli? Da li je nešto, neki nesporazum Ma. bio ili... Pa ja mi je ba nesposobno. Ba priča gluposti i on je srao po meni, ja sam srao po njemu i nikad nećemo da svoje slagati, to je to. Debilje. I to je to. Ja nam, u prvom mjestu kada je bilo ono, kada je onaj video i sašao gdje neko kaže nešto prema nekome, a to nisam bio ja, on je počeo srati po mojoj familiji i to sve, pa tu je nastao kaos, ja sam srao po njegovoj i tako smo srali jednom po drugom i onda smo se vidjeli, on je pošao pokaj mene, ja sam rekao kaj ne znaš pozdraviti i tu smo se malo kačili i ne znaš šta.